Vatrogasni savez Vojvodine organizuje vatrogasni kongres od 27. septembra do 29. U ta tri dana okupit će se iz vatrogasci iz 12 zemalja, iz, najviše iz ovog regiona, iz našeg okruženja. Cilj kongresa je da se sastanu, upoznaju, da razmene mišljenja, da jedne drugima prenesu svoje znanje, iskustva, svoje ideje, kako dalje. Da jedni od drugih naučimo, mislim da je pre svega nama u Srbiji i u Vojvodini potrebno da od drugih čujemo, jer se trenutno, kako trenutno stanje stoji, ipak su svi drugi od nas odmakli daleko, napredovali i u pogledu opreme i u pogledu obrazovanja i obuke vatrogasaca, a posebno u pogledu opreme. Ovim će Vatrogasni savez Vojvodine izvršiti jednu od svojih programskih aktivnosti, ali ono što jeste najvažnije, mi ćemo pokazati kakvo je trenutno stanje u Vatrogasnom savezu Vojvodine, odnosno u dobrovoljnim vatrogasnim društvima, pored ostalog i tako što ćemo prezentovati kakav je naš vozni park, odnosno šta od vatrogasnih vozila trenutno u dobrovoljnom vatrogastvu imamo.